Edith Piaf imala je buran život. Nesreće i nevolja pratile su je od detinjstva. Siromašna devojčica snagom svog glasa postala je slavna. Celog života tražila je ljubav, a sreća joj je stalno izmicala. Njena tragična sudbina prikazana je u koprodukciji Lazarevačkog Puls teatra i Knjaževsko-srpskog teatra iz Kragujevca u komadu pod nazivom Vrapčić. Mi smo puno toga iz samog komada Nataša Ilić morali da izbacimo da bi prosto to stalo u neku minutažu da publika može da podnese tih sati 50 minuta. Verujte i mi kad igramo nama tih sati 50 minuta prođe za 5 minuta. Jako je važno to da je ona iz jednog nižeg sloja stanovništva, da je čitavog života pevala o ljubavima, čežnjama običnog čoveka. Zato je ona bila svetski prepoznata i njoj se eto dogodio taj američki, da kažemo, san da postane planetarno poznata, da ima jednu divnu ljubavnu priču sa čovekom koji je takođe od siromaha postao svetski šampion u boksu i ko bi se u tome snašao? Da li bismo mi mogli bolje? Teško da bismo se snašli bolje, lako je biti pametan kada pročitaš tako jednu biografiju. Ali jedna melodramska, topla, potresna priča, puna divnih pesama Edith Piaf, koje su prepevane specijalno za ovu priliku na srpski. Ja sam radila te prepeve. Čuvene šansone Edith Piaf, Jasmina Dimitrijević pevala je u pratnji orkestra. Izvanrednom glumom uspela je da dočara bol, patnju, radost, sva iskušenja koje je doživljavala Edith Piaf. Kada mi je Miloš Jagodić, koji je vama i vašoj pozorišnoj publici poznat, kada mi je predložio ovaj tekst, ja sam rekla, Miloše, ovo samo može Jasmina Dimitrijević iz Kragujevačkog pozorišta da odigra. I tako smo došli na ideju da to igra upravo Jasmina, jer bez Jasmine ne bi bilo ovo komada. Mi smo svi praktično njoj podrške i u funkciji njoj. Da nije bilo Jasmine, ovaj komad prosto ne bi mogao da izađe, niti bi mogao ovako dobro da izgleda i tako sjajno da zvuči. Da nije bilo Ivane i njene memorije neverovatne, ona se mene setila od pre nekih 20-ak godina sa neke audicije na kojoj smo bile zajedno. Da, da. Ne bih ni ja dobila ulogu svog života. Predstava je rađena po tekstu Nataše Ilić.